Poslednjeg dana ove nedelje interesuje nas kakva je epidemiološka situacija u gradu Smederevu, da li i dalje traje pritisak na COVID ambulantu i koliki je broj novoinficiranih na dnevnom nivou u gradu Smederevu. O svemu tome razgovaramo sa doktorkom Jelenom Došlić iz Higijensko-epidemiološke službe. Doktorka Jelena, kažite nam kakva je situacija bila tokom protekle nedelje kada je reč o broju novoinficiranih, ali i o broju pregleda u COVID ambulanti. Dobro jutro, Milice. Nedelja koja je iza nas, nedelju iza nas je obeležio veliki broj pregleda u COVID ambulanti. Znači, prethodni vikend, znači prošlu subotu i nedelju, u COVID ambulantu se javilo, znači u subotu 244 pacijenta, u nedelju 271 pacijent. Pozitivno za vikend je bilo u subotu 169, a u nedelju 150 pacijenata. U ponedeljak i utorak je broj pregleda bio jako veliki, znači u ponedeljak je bilo 356 pregleda, a utorak 348. Naravno, sa velikim brojem pregleda došlo je do povećanja, odnosno bio je veći broj pozitivnih pacijenata, u ponedeljak 200, a utorak 202. U sredu je se na pregledu COVID ambulantu javio 291 pacijent, 215 je bilo pozitivno, juče je bio nešto manji broj pregleda, 215, i bilo je 199 pozitivnih pacijenata. Kakva je situacija kada je reč o vakcinaciji? Da li je i dalje malo interesovanje za prvu dozu, odnosno za sve tri doze? Da, Milice, jeste, nažalost, znači poslednju nedelju obeležio je pad, odnosno smanjeno interesovanje za vakcinaciju, tako da, evo, mogu da kažem da je sa prvom dozom vakcinisano 40.575 građana Smedereva, drugu dozu je primilo 39.047, treću dozu je primilo 20.993 građana Smedereva. I dalje je najveće interesovanje za treću dozu. Znači, broj interesovanja za prvu dozu je veoma, veoma malo. Da. I dalje je u toku vakcinacija protiv gripa. Znači, u gradu Smederevu je vakcinu protiv sezonskog gripa primilo 4.246 građana Smedereva.